Ja sam na inicijativu moje sestre, kada sam došao sa Kopaonika da živim u Beograd, krenuo da treniram košarku, iako je iskreno pre nego što smo došli ovde bila prva opcija fudbal, jer sam relativno bolje igrao fudbal nego košarku. Međutim, ona je bila taj inicijator da dođem ovde u ovu školu i da krenem da treniram košarku. Te 2003. godine ovde je bila selekcija OKK Beograda 91. godišta, gde sam ja došao sa njom i mojom mamom na trening i jako sam sićušno delovao naspram tih starijih momaka i u prvi mah trener nije hteo da me prihvati jer je bila drastično velika razlika između njih i mene. Međutim, on je rekao kao neka ostane da proba i umeđu vremenu ja sam bio skijaš i meni nije uopšte košarka bila primarni sport u tom trenutku. Ali eto, vremenom sam zavoleo košarku upravo ovde u ovoj sali i sad kad se prisjetim tih dana, jako sam srećan i ponosan što sam ovde tačno počeo sve.